Firma Sport Republic, čiji je glavni investitor Dragan Šolak, postala većinski vlasnik engleskog premijer ligaša fudbalskog kluba Southampton. E sad, znate, to kako vidite ovog Šolaka koji je sad kupio fudbalski klub u Engleskoj za 180 miliona evra ili koliko je bilo? 180, 150, kako gde, saznaće se tačno, dobro. A šta je to među prijateljima? Vidite, kad sljedeći put budete išli na proteste koje organizuje Đilas, da znate zašto se borite, to je sasvim u redu. Legitimno je boriti se da Šolak kupi i Liverpool. Što? Što da ne kupi boljeg? Mislim, toliko para čovjek je možda kupi bolji klub, a nije mu Southampton dovoljan. Ovaj čovjek je zlikovac. Pazite, ko je to bahatost, ko je to bezobrazluk. Kaže, idem da kupim premijer ligaša, ti si uspešan, ti si za zatvor, prijatelj. Tragično je u ovoj državi što taj nije u zatvoru. I što mi danas o ovome pričamo, da neko može tako bahato se ponaša, da se smije u lice, kaže, eto, ja sam kupio Southampton, kako te bre nije sramota? Kako te nije sramota od mene, od vas, od svakog od vas je uzor? Komentarišete to što tajkun Dragan Šolak, inače Đilasov ortak, troši pare otete od naroda na svoje zadovoljstva kao što je kupovina fudbalskog kluba u Engleskoj? A da vam kažem, to su moje pare i vaše. Pokrona si nikome ništa. Mislim, to je sramota, razumijem, ja bih ga potero iz države. I njega, i Đilasa, i tako sličanje. To nije u redu. I tako se vlada bahato i bezobrazno da... Sramota je uopšte da se o tome komentariše, pošto je on takav čovek kakav je. Šta misli? Misli mu, ne znam, odvratno, ne znam, zaista. Treba na robiju. Svi koji su kriminalci treba na robiju. To treba zatvoriti odmah. Odmah srpati u zatvor bez pogovora. To odmah to treba... To je moje shvatanje. Moje pitanje je za građane Srbije, moje pitanje je za gospodina Šolaka, a odakle tebi taj novac? A gde si ti zaradio taj novac? To je novac koji su oni zaradili ili opljačkali ovde u Srbiji. Dakle, to je moje pitanje. A odakle tebi, majstore, toliki novac i gde si ga zaradio? Dakle, kada znate, sljedeći put kad idete po njihovu zastavu, za to se borite. I to je sasvim u redu. Potpuno je legitimno da Đilas bude još bogatiji. Meni je to sasvim u redu, samo da znamo da se to tako zove. Dakle, trenutno je u pitanju borba za novac koji stiže iz inostranstva, a smislit će neki drugi razlog za proteste jer se ovo potrošilo. A što maltretiraju i mene? Autoput blokiraju. Evo, u subotu kad je bilo, u nedelju, ponedeljak. Ponedeljak je bilo, da. 50 ljudi istrči na autoput. A jel primete vi neki novac od Rockefellera? Pa ne. Kako onda vi prava imate? Ko ste vi?